video, pitate se. Pitate se šta je ovo na stolu. E pa dragi, naručuj McNuggete. I da 20 komada. Svakome. Idemo jesti McDonald's. Idemo McDonald's, papati. Dragi McDonald's, dobrodošli u naš novi video i mogli bi nam biti sponzori. Da. Da, počeli smo zarađivati. Jedan umak, vjerojatno slatko kiseli. Pravda. Mogu ti reći da je brzo dovede to. I šta kažeš? Odlično. A kaj je ovo? Kečup. A tu ti broj. Piše tomato. Ha, ha, ha. Eto ljudi, dragi McDonald's, hvala vam na brzoj dostavi, na brzoj transparentnosti, da je stiglo toplo. Evo ga. Ups. Znači neko malo. Eto, vidite koja je dobra večera. Da. Baš, ne da. I sad ti meni spidiš uveče. Ko je vidio kuha za današnji vrijeme? Polako jede. Ne bi odavila prijatno. Sada kad dođe kuma. Ima da. Ima da ovaj. Rečimo McDonald's. Da. Samo, znam da će glavnom jelovniku biti pita. Neće. Biće McDonald's. Biće teta McDonald's. Ja, ovo je tak dobro, brutalno. Neću biti bez obraza dobro. Ovo je paradajsko moja mama što radi. Oto ljudi. Dobro večer uz McDonald's. Da. Večera od McDonald'sa. No. Jo. Ljudi moji, komentirajte. Razmišljam s mučačem u kuhartu. Već mi je ono... Pardon. No. Već mi je na... Sve na ušima ne zalazi. Nemam više gdje, malo mi je spadilo. Razmišljala smo nešto da se snimat. Za neko obitelj kuhnju. Na kraju nije uopće, nisam uopće znala šta bi snimala. Mm-hmm.
na kraju je ispao da jedemo McDonald's, odnosno McNuggets. No. Je to nekakva mačka mjauča. Ne bi se čudila. Imao je maca danas koncert. Kad smo popravljali stolicu. Kako stolicu? Ovo, za malog. Da, pitate se kakvu stolicu smo popravljali. Da. Ovo, hranjenicu za malog. Skočio je ovaj... jedan od ovih federa, pa... Seva se izgleda, pustila, pa... Da. Eto. I sad ja kažem, suprazi kakva osoba s invaliditetom može ovaj... štediti pare. A drugi nam znaju trošiti, eto. Za ovo da smo nosili na servis. Ma ja, to bi ti ne platio lik. Uzeo bi ti jedno... Prvo ga ne bi mogli sami odnositi. Trebalo bi nekog moliti za prijevoz, da nas odvede do servisa. A drugo, naplatio bi. Ajme bi ti rekao. Znate šta? To me je jako stalo da se nije isplatio. Da. Ej, ljudi moji, isplati se sve. Znači, je gladno. Pa čak mi je dosta. Treba se to sve sleći. Treba se čekati da se malo slede, pa to nije ovo gleda. Mislim da je moja draga danas bila rekla što je pojela do 6 sati pojela je. A dobro, da. Ali gledam sve malo. Dobro, treba se drugo nismo mogli, dugo mogli dogovoriti kaj ćemo radit. Pa... Kad si gleda, nije pitanje sad. Pitanje je samo što ćeš jesti. Tu ti je ostalo još malo. Pa dobro. Nema veze. Ma dobro. A nije baš malo ostalo. Eto, dragi ljudi. Bilo nam je predivno sa s vama družiti malo. A, ups. A, Tako. I tako, ljudi moji dragi. Eto, bilo mi je drago se s vama družiti ponovo i mi se vidimo u idućem videu. A ovo je bila večera uz McDonald's sa Eko obitelj. Obitelj, ne? A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Thank you.